Pozdrav i dobrodošli u još jedan novi video. Ovog puta nasipamo, hajde da kažem, parking sa tucanikom. Pre toga moramo da izvadimo dve tuje. Evo, ove dve tuje lepe moramo nažalost da izvadimo. Tu od ovog dela sve do kraja ulaza do kuće. Iskopavam na nekih 20 do 25 cm, nasipamo sloj peska i sloj kamena, tucanika. Sve nabijemo vibro pločom. A ostanite do kraja pa ćete videti šta se tu sve dešava i šta će se još desiti. Idemo istovariti mašinu i krećemo sa poslom. Znači evo ove, tu je sad vadimo napolje. Evo jedan pregled kako to izgleda pre početka radova, a na kraju ćemo isto snimiti završetak radova. Složili na trotoar, kasnije ćemo ih rezati ako stignemo danas, ako ne, nekom drugom prilikom. Evo, postavili smo laser da bi videli lakše dubinu koju da kopamo. Evo, tu nam je čitač. Sad ćemo da uzmemo nulu sa asfaltom. Evo, tu smo. Znači idemo 25 cm niže. Thank you.
Evo, iskopano je. Sad ćemo ići po pesak da se nasipe pesak. I to bi bilo za današnji dan to. Nastavljamo sutra. Pozdrav, evo nas u drugom danu. Nastavljamo radove. Znači, danas nam ostaje da se ovaj pesak razvuče, nabije vibro pločom, utovarimo i donesemo kamen i isti nabijemo sa vibro pločom i ovo što je još tu zemlje nam ostalo da sklonimo, rasporedimo i to bi bilo to što se tiče ovog posla. Ništa, idemo na posao pa se čujemo umeđu vremenu. Evo ovdje tovarimo kamen. To je onaj što ste vidjeli što je kamion istresao. Morali smo na drugu lokaciju da ga istresamo jer tamo nije bilo pristupa za taj veliki kamion.
Onaj dan smo kasno uveče završili. Evo treći dan snimam, samo završetak radova. I još ćemo da operemo ovaj zid sa peračem.